Dobar dan i dobrodošli. Ovo je prvi videoklip kome ja se javljam i pričam nešto o tome. Uvek je bila muzika, ali velikom broju ljudi je nezgodno da priče i da sluša sam sebe i posle se stidi svega toga. Ali, pošto meni pomaže kada mi neko priča, onda sam ja odlučio da pokušam tako nešto pa da vidimo kako će proći. Danas ću da pričam o povezivanju, ugradnji webasto uređaja. Toga kod nas nema mnogo. Prvo, nema velikog ni interesovanja, a nema ni mnogo ljudi koji bi tako nešto sami ugradili, ali ajde, uvek postoji prvi put. Pogledajte, vidite da to nije ništa i probate sami da uradite. Sve što pogrešite, uvek postoji majstor pa to popravi. Pa to dođe na isto, ali ste bar pokušali da nešto uradite sami i da napravite nešto dobro. Ja sam već imao webasto uređaj, taj isti koji je radio, ali se nešto pokvario. Najverovatnije mojom greškom, jer sam uvek nešto čačkam pa nešto pogrešim. Ali dobro, idemo dalje. Crkla mi je vodena pumpa na webasto uređaju. To je savršen uređaj koji radi besprekorno godinama i ne može ništa crkne, ali eto, meni je to crklo. Pa sam gledao da kupim tu vodenu pumpu. Na otpadu, ili kupite ceo webasto uređaj, ili kupite samo pumpu. Moje je dosta dobar webasto uređaj. Kad sam ga ugradio pre 4 godine, bio je star godinu dana, znači sad je star pre 5 godina i to nije ništa za njega. Uređaj ti rade po 100 godina i ništa im ne fali. I ne crkavaju, jer ne rade nešto dugo, jednostavno rade koliko treba. Meni lično radi jednom u dva dana po 10 minuta i to je sasvim dovoljno da mi zagreje vodu u bojleru, u kamperu i prezadovoljan sam. Ajde da vidimo prvo da raščistimo ovaj haos koji mi je u radionici. Pa onda da, kad sve raščistim, onda krećem sa klipom da to bude sve jasno, glasno i razumljivo. Dobro. Ništa, ajmo, krenemo sa raščišćavanjem. Evo ga, koliko toliko, čisto, uredno. Ne može sve da bude cakom pakom, šta da radim. Ali, ajde da probamo. Akumulator, ajde da izmerimo samo koliko je. Samo da... Za webasto uređaje je najvažnija struja. Napon ne sme da bude mali jer onda neće da radi. Znači 12 i više. Radit će na tome, ali radit će. Da ne... Nafta. Nova olovna pumpa, ali ispravna. Dobro, to je to. Vodu ćemo da priključimo kasnije. U stvari, u webasto uvek koristite antifriz. Nikako vodu. Voda nije
nije preporučljiva da radi na visokim temperaturama, tako da ne ide tu mnogo ne ide tu mnogo antifriza, tako da stavite antifriz i završite posao. Ali za početak koristit ćemo vodu, samo da probamo kako to radi. Evo ovako, ovo je vodena pumpa koja je kod mene crkla. Sve pumpe kao pumpe su iste, telo im je isto, ali se razlikuje ovaj ulaz i izlaz. Evo ovde je ovakav, ovde je ovakav. Kod mene ovo su pumpe koje stoje van uređaja, a kod mene je pumpa koja stoji odmah na uređaju. Tako da meni treba ovaj izlaz. Četiri šrafa se odviju, pumpa ispravna se stavi, promeni se samo ovaj izlaz i to je to. I zameni se pumpa, to je što se pumpe tiče. Ovo je isto neka pokvarena od Mazde. Ovo je nova, da ne zaboravimo. Uvek obeležim kada skidam, da znam, da ne razmišljam o smeru. Pa, ajmo da skinemo. Znači, jedna ovakva, ovakva i evo ova opet treći. Znači, skinem ovaj, ovaj stavim na ovo, džek nije isti, ali imam džek od ovog, plus minus. Se povezuje ovde na plus minus. To bi trebalo da radi. Evo su nastavci. T10. To je to.
idemo ovaj na ovaj, sada je to išao. A pošto je bilo obeleženo. Sada ćemo ovo je bilo ovako. Ovo je bilo ovako. Tako. Dobro. Sedmica. Promenjena pumpa, ovo je jack, znači ovaj neću u ovo, a ovaj mora da ide u ovaj, ovde. Znači ovaj predzadnji jack je za pumpu, ovaj a to ću posle da objašnjavam da... Plus je ovaj desni.
Minus je ovaj levi koji ide prema elektronici. Ovo je elektronika ovde. Znači, minus je brown, plus je crvena. Plus je crna, izvinjavam se. Dobro. O, kao vam uređaju. Kao što sam rekao, ovde je ploča i elektronika koja sve reguliše. Ovo je usis vazduha, vodena pumpa, pumpa za gorivo i sad ovde elektrika. Ovaj X2 konektor je plus i minus. Znači, plava je kod njih plus, žuto-zelena minus. Broj 1 je plus uvek, broj 2 minus. Na svim uređajima. Sad žice su drugačije boje. Sledeći važan džek je ovaj X1. I on može da bude sa dve žice, sa tri, sa četiri, sa svih šest. Zavisi od tipa vozila i uređaja. Kod mene je tri. I ide 4, 5, 6. Znači ova šestica je pumpa za gorivo. Plus. Ova petica je pobuda. A ovo je dijagnostika. Meni ne treba, jer se pali samo na ovo. Ovo je pobuda, ovo je, znači, vodena pumpa, ovo je pumpa za gorivo, koja ide, evo, kuda, i ulazi ovde. Znači, crvena i žuto-zelena, plus minus. Ona je impulsna, nemojte je povezivati direktno na 12 volti, nego samo pipkate, i ona izbacuje gorivo. Znači, kod mene je ovako, petica je otprilike uvek ta pobuda koja vam treba. Ovo ne znam šta je, to je nešto za gorionik i šta je, znam, to nisam dirao. Ovo isto nisam dirao, da li je za fen, za hlađenje, grejanje, nemam pojma. Nisam ulazio u to, nisam ja majstor neki za ovo da bi bio. I sad ovaj deo. Ovo je, znači, pumpa, vodena pumpa.
toga. To je to. To je to. Povezan. Kako treba. Valjda je kako treba. Ovo je od moje pumpe. Stare Jack, evo ga. Dobro. Sada ćemo da ga povežemo. Da vidimo da li to radi. Znači, auspuh. Ovde izlazi topla voda. Ovde ulazi u pumpu hladna voda. Gde je izlazi vruća? Vrela. Dobro. Evo, da se ne bi ugušio, morao sam staviti ovo na neki pokretni sto da iznesem napolje. To ipak sagoreva. Evo ga. Hajmo da probamo da vidimo šta tu ima. Znači, minus. Smo rekli žuto-zelena. Plus. Evo ga, plus. I imamo da uključimo pobudu. Evo, znači, sa ove, to je ova žica. Se uključuje na žuto-zelenu. Uključuje. Odradi nešto što ima da odradi. I sad bi bilo dobro da ne radi. Pa ne radi. Da vidimo. Šta mu je? Zezalo ta pus klema. Znači, ovo je odradio svoj deo. Nešto iskontrolisao i sad treba da uključi pumpu za gorivo. Evo. To je ono što sam vam pričao. Nemojte direktno povezivati, nego samo pipate jer je ona impulsna i ubacuje goriva koliko treba. Nema povrat sad u rezervoar, nego sve gorivo koje prođe kroz ovo crevo ulazi u uređaj i sve sagoreva. Ovde ide auspuh. Nisam ga stavio zato što mi stoji ispod kombija, pa ajmo mi da otvorimo. Morao sam da otvorim vrata garaže. Thank you.
ide topao vazduh normalno iz uređaja, ceva. Ovo je, znači, usisno crevo, ovde izlazi vruća voda i kruži. Znači, ćemo minut dva. Samo da uzmem merač temperature. Čekamo minut dva da se vidi. Znači, povezivanje je lagano kada je uređaj pripremljen za to. Imate više vrsta uređaja, uglavnom svi rade na ovom principu, plus direktno povežete normalno na osigurač, minus direktno pobuda. Ovde gasite uređaj i palite. Ovde možete staviti običan prekidač, upalite i ugasite. Uređaj kada se gasi, on se odmah ne zaustavlja, nego opet ventilator ohladi kompletno uređaj i onda tek stane. Što se tiče povezivanja, znači, postoje aftermarket uređaj koji su pripremljeni, kupite ih nove u prodavnici i namontirate sa njihovim prekidačem i to radi. Ja sam to uradio za moj Webasto u kamperu koji je na vazduh, a ovaj sam uzeo polovan. Ali, vodite računa kada uzimate polovne uređaje. Velika većina je radi preko kompjutera automobila i ne postoji nikakva mogućnost da ih upalite ovako na ovaj način. Ovaj može, ali velika većina ne može zato što je problem, rade na kompjuter i moraju od auta, i ako ga kompjuter od auta ne prepozna, nema paljenja. Znači, postoje uređaj koji se prodaju za male pare, ali džabe kada neće da rade. Ovo je isto kupljen za male pare, ali rade. Evo, on još radi, još izduva topao vazduh ovde na auto. Evo, sad je ugasio. Sigurno minut i po je radio. I sad je on se ugasio i to je to. Ovo je usis vazduha. Znači, morate da imate svež vazduh, pristup svežom vazduhu. Ne smije da se stavi u neku kutiju koja nema vazduha, jer on mora da uzima vazduh odavde, pa je to problem.